Put kralj. Ovo se nije dobro radilo, vjerujte me. Gdje mi je vođa? Izvolite, gospodine. Hvala. Jako ste vredni i kulturni. Uvijek, uvijek na raspolaganju. Kad god budete gazdu vođa, vi mene stavite za potrebu. Nema na čemu. Mali bi, kada sam 13-14 jela ručkova i doručko stavio i odvojimo i imali bi svak dan dva obroka jaka, ali ljudi ne slušaju. Milan Čuta. Čuta. Uf, jeza me neko otima, vidi ovo. Ajmo za sto svi. Ovo Sanje, čije ovo? Saro, ajmo, Saro. Pozdrav za moj šampione, 100%. LKVŠ, Zlatiborske zore, živjeli. Samo da zamolim za lekara zadrugu, mnogo mi nije dobro. Mnogo mi nije dobro. Ajela se, vidjeli se. Čigarica je bila vrlo. Molim vas, gazda bi da počitati pismo. Pa nek čita, komu brani. Dragi zadrugari, radno vrijeme u vašoj maloj fabrici je završeno. U kuću su stigli i radnici treće smene. Bravo! U pismu koje ste sinoć dobili, pisala je rečenica koju ste očigledno smetnuli s uma. Crnim slovima. Kod kapije je ostavljena količina pasulja za prvi radni dan u fabrici. Radnici prve smene danas su razvrstali 101 kg pasulja. Opa! A radnici treće smene 105 kg. Sinoć ste dobili 300 kg, što je bila današnja norma. S obzirom na to da radnici vaše male fabrike danas nisu uspjeli da ispune normu i razvrstaju sav pasulj, dnevnice će im biti smanjene i dobit će po 500 dinara. Pa dobro. Šta? Verujemo u vas i nadamo se da ćete sutra biti uspješniji i da ćete uspjeti da ispunite dnevnu normu u vašoj maloj fabrici. Pozdrav, veliki šef. Bravo. Pa super. Ja sam tražio. Odlično. Evo, Miki, prvo imaju red, pa će onda radnici da se jave. Čekaj, vidimo u svakom slučaju. Evo, prvo, Miki, pa će onda radnici. Nadam se da ćete me razumeti. Ja sam rešio, treba mi vaša pomoć. Neće se vraća kući. Treba mi vaša pomoć. Ja sam rešio da komunikaciju sa zadrugarima svedem na minimum. Znači, samo šta treba vam pomoću vam. Nemojte mi pričati dešavanja u zadruzi, ne interesuje. Pre nego što to uradi... Evo, sad da uspijem, do pet meseca da ću uspijem. Ako ti uspješ, evo ja ću se kladiti... Oši ti da učutiš. Da niš nikog napadati ako ja ne progovorim. A, to ja ne mogu da to... I pre nego što to uradi, htio bi... Ko će da se kladi sam, pošti sam. Čekao sam live da bi se opravdao tom dečku koji mi je poslao te dresove. Tu je, ovde je naš drug Sloba, koji... M nema sreće sa ženama, M nema sreće s tim rukama i to. Dobro, pust da završim ja, pa što ti posle tvoje upadnice i podjebavanja. Sloba, dobar dečko. I ko što ja volim da dobijem, želim da se tom dečku izvinim kogoda mi je poslao to. I ja se najviše obradujem dresovima, videli ste, kod imam 15 godina, ne 40. Pošto je Slobin omiljeni klub, West Ham, i pitao me već za to i... Ja mu reku, ne dam ovo, ono, to, pošto je nesretan skroz i s tom rukom sve, ja sam rečio zapravo da ti poklonim ovaj dres, a da staj dečko ne naljuti što ću ti... Sloba, dobar dečko, nemoj se ljutiti. Ja sam tražio da obučem. Ne, evo ja ti ga poklanjam. To je posljednje moje dobro u delu zadruzi, od sutra sam gad. A bio sam baš besan što izdajte, ali ja ne vam se. Zapravo ti ga... Od sutra sam gad. Morat ćete ovo da kažete onda. Gad, gad. Ali jes ćete reći da pregladite za pola sat. Radnici fabrike imali ko što da kaže. Prvi. Prvi Milan. Priradio se prvi. Tako je. Milan, Bane, Filip, Kija. Ko će imati vrijeme da pokaže svoje pravo? Ili ćeš ti da se kladiš sam. Dobro večer svima. Sinoć, mi smo... Evo, kladimo se ja i jec. Mi smo spavali samo sat vremena. I nismo mogli da... To će trajati jedan dan. Funkcionišemo onako kako treba. Čega smo se kladili? Na kraju smo jedva izdržali posljednji sat vremena. Bukvalno nam je glava padala. Super su mi to i očistili. Mislili smo da smo manje. Tako da to je to. Nadam se da ćemo sutra ispuniti normu.
Vidi ga, vidi ga, lečeni Alkos. Ajmo, idemo. Što se tiče naše prve smene, mi smo dali svoj maksimum i stvarno smo mislili da će ovi ljudi iz treće smene očistiti mnogo više od nas. Ali na kraju krajeva očistili su 4 kila više, što mislim da nije nešto strašno. Mislim da smo tu isti. Mi smo stvarno dali svoj maksimum i to što smo dobili manje dnevnice, to je okej. Samo mislim da je malo previše 300 kilograma. Mislim da je 150 kilograma u jednoj smeni mnogo da se očistio. Mi stvarno nismo pravili nikakve pauze, nismo stajali, nismo ništa van onih pauza koje su predviđene. Stvarno smo baš dali sve od sebe i punom parom smo radili. Mi ćemo i dalje pružati svoj maksimum ovde, pa koliko budemo očistili, budemo na zadruzi da proceni koliko će nam para za to. Filip Kija Janjić. I mnogo je teže. Mi smo bili ubeđeni da smo prešli normu za danas. I stvarno smo brzo radili, brate. Nije toliko težak fizički, koliko psihički, ono sve da ne bude. Znači, svaki čas smo kontrolišemo i uvek se nađe po neki. I, brate, ja ne znam da li može po 150 dnevno... Malo je to mnogo, brate. A dobro, zadruga je to i stavila namerno, s obzirom ovaj... A znaš ga, nije da su žene. Sami ste birali. Nego znaju koliko napolju ljudi radi za te to vreme. A napolju ljudi imaju skoro poređenje koliko norme se stavljaju. Koliko je koncentracija ima dobro, brate. Ali sami ste to birali. Ali ja ipak mislim da je to okej. Sami ste to birali. Super ste. Super ste. Ne boliš šta. Bravo za sve koji su te trudili raditi. Birajte, ili ste došli u fabriku da radite, ili ste došli raditi zadruge. Niko vas natjera. Ja ne pokažem. To što imate problem, to je vaš problem, nije moj. Mene to ne zanima. A gde vam je taj džak? Kaži, Filipe. Mi smo dva džaka. Prebrali... Tišina mi je, Filip, priča! Mi smo dva džaka prebrali. Mene boli me ovo za pare, brate. Nebitno je što je 500 dinara, brate. A stvarno sam bio ubeđen da smo prešli normu. Još smo mi, ono, 5 minuta pred kraj stali, rekao, a još smo krenuli treći džak, kao naš, lagano, brate. Tako da, mislim, probat ćemo sutra, ali nemam pojma, brate.